Nedeljno dobijala astronomsku cifru. Otkriveni šok detalji. Evo koliko je para Maja Marinković zaradila u reality. Maja Marinković je u Liti nedavno imala jedan od najvećih honorara. Starleta Maja Marinković u Elitu 9 ušla je, kako se piše, sa jednom od najvećim honorara u sezoni, koji je iznosio čak 10.000 evra nedeljno. Reč je o astronomskoj cifri koja je bez dilema svrstila među najplaćenijim učesnika reality na domaćoj sceni. Za 10 mjeseci provedenih u reality uspjela je da zaradi čak oko 430.000 evra, te je Maja iz Elite 9 zapravo izašla bogatija za skoro $500.000 evra. Maja Marinković progovorila je nedavno u životu poslije reality i prokomentarisala potez Filipa Cara o kom što se priča, ali i odnos sa svojim ocem Takijem. Utisci su dobri, nisam još odmorila, na 100 strana sam, još par dana pa idem na moru. Taki više ne reaguje na moje veze s Asminom, ne meša se, ovo je moja odluka. Strasti su se smirili, mi razgovaramo, on ima svoje mišljenje, a Taki i ja smo cijel dan na vezi. Juče smo se cijel dan proveli zajedno. Taki nema kontakt s Asminovim roditeljima. To što su oni grlili Aneli me ne zanima, pošto svega što je bilo na žurci više ne bih komentarisala. Car je podržao Staniju, o bivšim sve najbolje ja spričam. Ne zanima me ni to, rekla je Maja. Vaše mišljenje nam je važno, ostavite nam komentar.